Lula, ti si otišao. Ajde prvo pitam to, kad si odlazio, ti je bilo teško se razvojiti s bratom, toliko ste godina zajedno? Pa bilo je, u početku nije toliko bilo teško, ali malo tad dok se naviknem da jednostavno drugačije kad imaš nekog pored sebe, da ti uvek je tu bio pored za mene, podrška i podrška i u bukvalnom smislu, a i ovako. To je uvijek bio za mene. Da. Dobro, sada kažemo tu vest koja je jako značajna i za tebe, i za tvoju porodicu, i za nas koji te znamo od malena. Ti si sad gde? Sad sam u Partizanu. Kad si otišao? Otišao sam, pa na kraju sezone je bila priča i onda se to realizovalo. Pripreme su počele 14. jula. Kad ti vidio Partizan, gde je, ili je to stigla informacija, oni imaju svoje skaute sigurno? Dolazili su na par utakmica dok sam ja bio u Nišu, Pionirska liga, pošto smo mi bili prvaci Pionirske lige prošle godine. Čekaj, ja te se doživljavam da si još pionir, ti sad u kadetima. Mlađi kadeti, da. Mlađi kadet, pa da. Generacija 2003 Partizana, smo pozajmljeni k Teleoptiku i onda igramo kvalitetnu ligu, kadetsku kvalitetnu ligu za 2002. Reći mi ovako, prvi utisak, rad, ima razlike, ipak Partizanova škola je jedna od najboljih, ne samo u Srbiji, nego na Balkanu. Pa da, dosta je razlike. Prvo kad sam otišao u Nišu je bila vidljiva razlika u odnosu na Pirotu ovde, a sad je još vidljiva Stepenek kad sam viš. Otišao goru Partizanu, ozbiljno se radi, uslovi su odlični. Mogu slobodno kažem da su najbolji u Srbiji gore na Teleoptiku, ima dosta terena i prijatno je dok radiš. Da. Si da li negde stanuješ zajedno sa svima? Pa da, gore smo u klubskom hotelu Partizanovom na Batiničkom drumu. Tu sam sa ostalim dečacima iz Partizana i... Upisao si saobraćajnu školu? Da, saobraćajna, tu je... Već prva godina srednje škole. Pa, rastemo polako. Uspevaš da središ obaveze, da uskladiš pa i školu mogu, i futbol? Može to, sve se može kad se hoće. Pored futbola želim da završim neki fakultet, da imam neko školovanje, da završim, da kada završim futbol, da imam posle da od čega da živim. Ono što je bravo, ono što je važno, imate cilj i ti, Nikola, i neću joj kažem da ste se predali futbalu, ali je futbal deo života postao, što je jako bitno. Nema improvizacije. Pa. Kako trener rad? Pa trener je dobro, imamo trenera prvo. Glavni trener je Dragan Kecman, pomoćni Nikola Filipović. Kao što sam rekao, samim tim što ima pomoćni trener, znači da je mnogo ozbiljnije nego ovamo. Pa rad je odličan. Radimo, dok smo bili pripremni period, je bilo i dva puta dnevno, sad je... Jedan put dnevno radimo po neki slobodan način. Kad stičeš pravo da igraš? Pravo stičem sad od sledećeg kola, sad je reprezentativna pauza, od sledećeg kola imam pravo. Jeste išli negde malo na neku turneju, na CV igrao već? Išli smo na pripremam u Sloveniji, smo bili 10 dana. Eto, nema bez ozbiljnog rada i pravih uslova, nema uspeha.